Mi smo do sad koristili taj Fiat Bravo koje nam je dala direkcija za izgradnju grada Pirota. Vozilo koje je staro preko 20 godina. Radili smo mu više puta generalke, popravke. Ja sam skoro radio neku analizu gde se vidi da smo za to vozilo na popravke dali preko 5000 evra. Njemu je tržišna vrednost, ja mislim da nije više od 500 evra. Sad, kad bi se prodavalo i kupovalo. Tako da ovo puno znači za nas, posebno za pacijente, ali pre svega i za nas kao tehničku službu za održavanje. Nova su vozila dobijena. Prvi put sad kad smo radili analizu potrošnje goriva za maj mesec, prvi put imamo da nam je potrošnja goriva ispod 8 litara po, na 100 km. Do sad je uvek bila preko 10. To su doprinala ova nova vozila, tako da i sa te strane dobijamo benefite što se tiče i bolnice, odnosno naših finansijera, Ministarstva zdravlja i Republički fond.